Najpre da se zahvalim privatnom partneru na uspešno obavljenom poslu koji je danas zvanični posao počeo. Mi kada smo analizirali šta da radimo u četiri škole gde nam je grejanje bilo slabo i zastarela oprema, gde je energetska efikasnost kotlova bila ispod 60% i gde smo koristili neefikasno gorivo, odnosno lož ulje, imali smo dva izbora, da to sami uradimo ili da tražimo pomoć druge vrste. Na kraju smo se opredelili za javno-privatno partnerstvo, evo posle 3 godina raznih procedura doveli to uspešno kraju, odnosno novom početku. Škole će imati moderno, ekološko održivo i bolje, energetski bolje grejanje, a lokalna samouprava je izbjegla da uloži sobstveni novac, a uloženo negde oko 80 miliona dinara u ove 4 škole, a dobit ćemo u narednih 15 godina jeftinije grejanje, u proseku po našim predviđanjima i analizima oko 30%, a verujemo da će biti i više. Grejanje je bolje, a jeftinije, to možda nekom zvuči čudno, ali dva su razloga, dakle imamo modernije, efikasne i nove kotlove koji su mnogo efikasniji, a drugo promenjen je skup energent, lož ulje i imamo sada biomasu. Sa druge strane, posredno i neposredno takođe dobro je što razvijamo lokalno tržište biomase i upošljavamo ljude i ono što mi želimo u narednom periodu je da čitavu energanu, odnosno toplanu iz koje se snabdeva toplotnom energijom ceo grad, takođe prilagodimo i preusmerimo na biomasu. To nam je sledeći veliki projekat, a pozitivno iskustvo iz provođenja ovog projekta nam daju volje, energije i ovako elana da uradimo to i u energani segmentu.